Volonter može biti svako, bez obzira na to koliko ima godina. Ipak, najviše je mladih. Svako vreme može biti vreme dobrote, pa da iskoristim ovaj dan da pozovemo sve naše sugrađane, da pokažu malo empatije za druge i da tako ovo društvo učinimo solidarnijim i humanijim, svakako onda boljim. U medicinskoj školi dr. Andra Jovanović od učenika se očekuje da budu humani, ali i ta vrlina mora da se uči. Trudimo se da oni to na jedan drugačiji, na lepši način pokažu u svakodnevnom životu, ne samo na dan volonterizma, nego i u prilikama koje mi imamo podosta tokom kalendarske godine. A sve što su do sada radili, saželi su u izložbu fotografija. Pomoć bez nadoknade starima, ugroženima, siromašnima, svrha je volonterizma koji gradi ličnost mladih. Nudimo im podršku u situacijama kada im je najpotrebnija, razgovaramo sa njim, družimo se, stičemo novo prijateljstvo, novo poznanstvo i sve to znači puno za izgradnju naše ličnosti. Na drugom kraju grada članovi udruženja Svetlost već sedmi put se uz čaj druže sa sugrađanima. Odličan od dana. Pogotovo mladi kad su u pitanju i starije osobe da se to tako nešto učini pozitivno, lepo. Iz Svetlosti poručuju da su vrata njihove kancelarije uvek otvorena za mlade ljude koji imaju ideje i žele nečim da se bave. Prostor gde mladi ljudi mogu da dođe, da dele svoje vreme, da rade nešto kreativno, da uče, da se koriste računarima i drugom opremom koju mi posjedujemo, da realizuju svoje ideje, a pritom možda je vrlo interesantno da nauče kako da realizuju svoje ideje. I u Kancelariji za mlade ponosni su na svoje volontere i uspešne mlade lidere. Ističu da im se svi koji imaju od 15 do 30 godina mogu priključiti u aktivnom rešavanju problema sredine u kojoj žive i pomoći sebi i drugima da unaprede kvalitet života.